E, bratine moje, prije nego što i počnemo, želim da vam pokažem sajt koji je zapravo isponzorisao ovaj video. Naravno, link ovog sajta ćete imati dole u deskripciji, tako da obavezno čekirajte. Uglavnom, bilo kako bilo, ovdje, kao što možete da vidite sa svih strana, su neki dijamanti. Vi zapravo sakupljate ove dijamante i nakon nekog vremena, kad znači baš skupite, te dijamante pretvorite u novac. E sad, postoji više načina kako možete da zaradite te dijamante. Jedan od načina jeste da invajtujete vaše prijatelje, kao što možete da vidite, znači invajtujete prijatelje i dobijete preko 25.000 dijamanata, što je fenomenalno. Normalno je da ovdje imate opciju kako da podignete novac, ali prije svega morate da se registrujete na ovaj sajt. Kao što možete da vidite, ja skoro imam 50.000 dijamanata, znači i to sam dobio od strane njih. Rekli su mi probaj ovo, ono, testiraj, iskren da budem, znači probao sam 5.000 i dobio sam 5.000, onda sam uložio, kao što ima ovdje ovaj kao raffle, valjda se tako čita, ako se ne čita jebi ga, ne veze šta da se radi, kao što možete da vidite da Impe igrao, znači Impe je dobio 5.000 pa je dobio 15.000, a ja sam dobio 5.000, trenutno nema nikog da igra ovo, ono, ali gledaj ovo, znači bukvalno je ono random biranje i da, ovdje sam, kao što možete da vidite, dobio. E sad ću vam da pokažem još načina kako da zaradite novac, tačnije kako da zaradite te dijamante. Uglavnom, zipa ovo, znači oni su meni sad poslali ovdje neki video, znači gledajući ovaj video možete da zaključite kako možete da zaradite dijamante preko surveja. Znači ima stvarno dosta tih načina, iskreno da vam budem, braćo moja, ja nemam pojma šta ovaj sad radi, razumiješ, evo ja gledam ovo, ali nikom ništa jasno nije, ali bože moj, sponzorisan video treba, razumiješ, izbaciti na YouTube, pa jel tako? Pa jest, pa šta da se radi, pa jebi ga. Ajmo dalje, braćo moja, kako ste vi, pišite dole u komentarima, žena, djeca, to sve u redu, nema veze, nek ide ovo kako ide, razumiješ, a jebi ga, pa šta da se radi. Idemo, znači, ajde, bolano ćeš ga ispuniti više, šta ga ispunjaješ 3 sata, brat moj, a sunce ti jebem, pa ne... meni ništa ovdje nije jasno. Ne znam da li je vama što je jasno, ali meni nije ništa. Tako da, eto, braćo moja, on je sad tu zaradio neke te dijamante, valjda. Ako nije, nije, ako... još to je, super. Ništa, uživajte u klipu i lajkujte ga. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moja, igramo Brawl Starsa i sa nama je niko drugi nego... Impuša, brat. Ma Impuša, tako ti je, jel ti ga imperator ZZ? Ja, tako ljudi, znači, ovako ljudi, poslušajte me, znači mene poslušajte, lajkujte ovaj video, Šone, ja se sad takmičimo, koliko ti kažeš, Šone, da će biti na ovom klipu lajkova? Ja kažem, znači prošli put je Impe pobjedio, znači, ali zipa ovo, ja sad kažem 6.000 lajkova, ti? Ja sad kažem 7.500 lajkova. Oj, gdje nađe to, ipo, čite, pipo, šta? Pa, pipo. Slušaj, znači... Ljudi, ništa. Kako bude bliži, znači ako budem ja bliži, ja sam pobjedio, tako da ljudi pomozite mi, lajkujte ovaj video. Braćo, bo, lajkujte do 6.000, razumiješ, i onda prestanite, ali možete i nastaviti, ne vezi. Znači, zipa, uigramo Brawl Starsa i bratine moje, danas kupujemo šta Impe? Otkud ja znam šta ti danas kupuješ? Pa kupujem, bolan, special offer, kupujem, razumiješ. To zaslužuje like tamo video. Otvaramo mega boksove, braćo moja. Možda po prvi put, znači, dobijem nekog legendary brawlera. Tako da, zipa ovu, vi dole u komentarima. Hoću da vidim koliko ćemo Impe komentara na ovom videu, ono, lagano. Šta misliš? Pa neki, 1500. 1500 komentara, može, nemoj tebe, pipu, mene nije. Znači, zipa ovu, pišite dole u komentarima kojeg brawlera mislite da ću dobiti, znači, razumiješ, od ovih legendari. Ja se iskreno nadam nekom legendari brawleru, jebi ga, nemam ni jednog, ali bože moj, o tom potom. Uglavnom, znači, put nas zove, moramo poći, igrat ćemo, šta ćemo Impe igrat, sunce ti jebemo, ćemo show, da, šta ćemo... Može, izašla mapa, pasaž, bruzaz moj, znači showdown ima da zeri. Bruzaz tvoj. Ja ready, uzet ću burenceta, tako da ti bire. Nemoj burence, ba jebo burence, koga ja da uzmim? Dobro je burence. Joj, da li da ja uzmim, ali prima, brat mu?
Može, može, ja ću može, malo primo, znaš da može, el primo, govorno. Tako da, bratine moje, idemo da iskidamo. Ulta, tako da što ne znači, budite spreman. Polako, polako, lajkujte ovaj video, braćo moji, komentarite ga dole. Znači, pišite... Bježi, bježi u pičku, ma. Bježi. Jo, jebači nas, im to nas snimli pa tuči. Drž ga sad. Sad! Opa, opa, to! Gotov si, gotov si, bježi pičkice. Marš u pipi, hater. Od vam, od vam. Ma dođi va, ma dođi va, dođi va, ma hashtag, hashtag Šone Pro, znači svi, hashtag Šone Pro dolu u komentarima, znači, ma, spamujte, razumiješ, spamujte slobodno, hashtag Šone Pro, idi srce na komentar, ma i Impe Pro, znači idi srce na komentar, brat, po moja braća, znači sad, hajmo dalje, znači ajde da vi nam odmoćemo. Šone, još dva tima su ostala, taj da lagano sam. Ajde uć tu, uć tu. Ušu. Oj, ajde se drži. Hajmo. Opa, o, mrtvi su 100%, jedna vas zadnji ostao, evo, Šone. Bježi, Šone. Oj, ne mogu. A, hajde, to. Jeba me. Bilo je blizu, naletili smo na njih, oni su bili prejaki. Jaj, braćo, ne vezi, drugi, dobro je, idemo dalje. Ovako ja ću sad promijeniti Bravlera, znači igrat ćemo šta Impe, šta ćemo da igramo. Igramo Bounty, znači ovaj mapa tako bukvalno je za long range, a nemoj da buze neko close neću, među Bravlera. Zato gledaj ovo kako ja uzimam. Aho, legenda, Barley, može. Power 7, idemo, bratine, da iskidamo, idemo, znači, lupte taj subscribe ako još niste, znači upalite to zvonce obavezno, kako bi vam stigla ovaj notifikacija kad izađe svaki moj novi video, logično, jel tako? Tako je. Jo, Impe! Šut, nešto mi se nije htio kretat, Impe, ne znam šta se desilo. O, matvara! Ne, ubi me, jeba me, gotovo, ode sve u tri pipi matarne, ne vezi, polako. O, ubio sam. Bravo, majmun, evo ti banana, okej, ništa, nuskeriki, pazi. To legenda. Pazi, jeba me ova, Impe, ja ne znam šta je ovo. Da ubi paper bola, ne mogu njoj ništa ne mogu. Tačka, polako sam, sam polako. Evo Bardija, evo brata mog, dođi, tebe čekam. Polako, noske Riki. Znači nešto sam lost Bardi, nisam dugo igrao, braćo moja, ali znam da vi mene zamerite. A bože moj, pao tako, pa ja... Jao, im... Pa je bilo. Drži ovu budalu. Okej, mrtave. Opa. O, to, ma lagano, Šone, ubija, Šone, kidi, bravo, šut, ne može nazad, vaš je. Mrtav je. Oj, od vam, mene Bardi ganja, čuda, stakila. Šta ti je buraz moj, 17, 18. To, on je tvoj. 17, 8. On je tvoj, ovaj je tvoj, to. Ko? Drž ga. Oho, opa. Opasno je siću. Oooo, buraz. Ne može, jebena partija, bratine. Ovo je definitivno jedna od težih partija što sam igrao. Vidi medij, bolan. Vidi medij, jebo sebe. Ovo, Impe, ja sam poginuo. Sam i sve pobio, buraz. Ja sam maman po poginu. Bježi odatle. Oj, drž ga. 200 helta, Impe, ubićte. Ubićte ga, ne ubiješ, ubij ga. Jao. Ubiće me, gotov sam. Bježi, neći. Jao, jebati. 21, Šone. Ne. Ne može. To je to, ubio sam ga. 23. To je to, ubio sam ga. Ma easy, bježi u pičku. Bježi, ja ti kažem da je teška partija. Samo bježi, To je to, ubio sam ga. Ma bravo, hashtag Šone Impe projevi, znači dole u komentarima. Hajmo dalje, Impe, nešto te slabo čujem, ne znam zašto, ali nema veze, bitno je da je tu, razumiješ. Bitno je da igramo, bitno je da kidamo. E, Viktori, to lagano. Ooo, legenda, pa ti stiza kasnije, Šone. Ma evo me, šuti, bolam, počinjemo, lagano, šuti. E, bratine, znači igramo sad showdowna, znači lagano, polako, Impe, smir se, nemoj rašat, okej. Opa. Dobar. E, braćo moja, pišite mi dole u komentarima koji je vama omiljeni Bravler. Znači, morate da imate nekog omiljenog Bravlera. Meni je Leon, koji je tebi Šone? Bardi, logično, razumiješ. Ovaj, jos. Drži ga, jebol te on. Opa, mrtavi. Oj, Šone, jas. Oj, ne. Mat, šta ti je, Šone, izlači? Šone, izlači, idemo dalje, a? Oj, 40 mi helta ostalo. Šut, polako, bratine moje, polako, idemo dalje. Idemo vidjeti, sam lagano. Nemoj se otkrivat, majmene, jedan pokri se zimaju, hladno je. Ma šutivo, ma znam. Oj, šao da! Oj,
vidite koliko ovi imaju. Ulazi ovaj Bušić. Bušić. Dođi vam. Tu sta, ne pomjerat. Šupuca, taktika pipak. Ma nije pipak, već pičak, majmo. Kao što ljudi imaju iće pipak. Pičak, konj. Šutva. Hajmo, bola, ne mogu ja njih čekat. On moramo meni, ako... i sačekat. Alo, ako mi priđu... Evo ih, jebaš i nas. Neka neće. Opa, ona je mrtva. A, što ne, ja ovdje preko mosta. Brate, moj, bro, nije preko mosta, preko vodi, sad ti jest normala. Nema veze, vidi, drugi, neko. Drugi, pazi, znači dva puta smo bili drugi i jednom prvi, što je dobra stvar. Neke samo plus. E, tako je, i vrijeme je sad, bratine moje, znači da kupimo ovaj special offer, jel tako? Tako je. Ljudi moji, znači, evo ga, kuplo se, jeblo se, moglo se, lagano, znači, Impe, brat moj, dobio sam 170, čega? Čega? Gemova, aha. Pa bravo, i vrijeme je za Megabox, brat moj, da li si ti spreman, Impe? Da li si Ma spreman? Ma ja rođen, hajde sad, hajde nešto dobro, ba, useri hajde me sad. Hajde da mogu, ja ga dobio. Ma useri me, bolan, oj, hajde, bolan. Evo ga Impe! Šta je bravo? Piper jebo je, pa znate dok se ja sjetim kako se zove. Dobro je, braćo moje, dobro je, top topova. Super, odlično. Slušajte ovo, to nije sve, kupit ćemo ovaj, još jedan Megabox, tačnije ovaj special offer. Razumiješ, može se, nekad 49... Nekad dobiju još jednog bravlera to. Šuti, znači utarup se nogom gust, aj braćo moja, da li ste spremni? Idimo, opa, ajde, dobro, super, ajde dalje. Ma, Nita, dobro. I Kita, tašno, znači bila je Nita pa je Kita. Sljedeći put, ako budem dobio nekog brawlera, znači ja mislim da će biti legendary brawler, ne znam. Biće. Ma, ja bi volio, razumiješ. Tako da iskreno znam da svi uživali u ovom videu, lajkujte ga, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boom.